Oni su u pritvoru, prebačeni su iz Gračanice u Prištinu. Mi smo u kontaktu sa porodicama, gledamo da obezbedimo pravnu pomoć ili šta god je potrebno, šta god je moguće. Jasno da je u pitanju čista provokacija, potpuno grubo nasilje, ničim, zaista ničim izazvano. I nezvanično saznajemo da se priča, da pokušavaju da im stave na teret od remećenja javnog reda i mira pa do rušenja ustavnog poretka. Dakle, vidite, kada se postavi nešto tako široko i kada je sve moguće, onda znate da je u pitanju čisto bezakonje i čista nepravda. Prema tim momcima se vrši gruba sila i sve što je rađeno, oni ničim nisu izazvali. I kako je sada najmudrije da država odreaguje, da zauzme stav? Mi ćemo pratiti šta se dešava. Na nama je sada da obezbedimo pravnu pomoć i da vidimo koja će biti politička odluka predstavnika privremenih institucija u Prištini. Dakle, politička, ne pravna, jer ovo nema veze sa pravom i pravdom. Dakle, da vidimo šta će oni politički odlučiti. Na osnovu njihove političke odluke mi ćemo preduzimati sve dalje mere. U svakom slučaju, nećemo napustiti naše sunarodnike.